se i uživaj. Taksi radio. Vitaminska bomba za novi radni dan. Filip Ugrenović. E pa, neka vam je ovo dobar dan i neka vam je srećan ovaj 1. septembar, bez obzira da li zato što je ponedjeljak krećete na dijetu, da li zbog toga što navijate za naše košarkaše, zbog toga što se švercujete u autobusu, ili najjednostavnije i najlepše, srećan vam 1. septembar, dan kada se polazi u školu. U filmu Lanja na zvezde mislim da je apsolutno najlepše opisan neki školski dan, neki školski period. I zato smo odlučili da se čujemo sa čovjekom koji je napisao ovu knjigu, prema kojoj je naravno i rađen film, Milan Vitezović. Dobar vam dan. Recite mi kako je to bilo u vaše vreme kada ste vi polazili u prvi razred. Pa ja sam ono poratno dete i poratno detinjstvo i poratno školovanje. Ja sam 51. godine pošao u školu. Kako je to izgledalo kada ste vi krenuli u školu? Pomalo sa strahom, verovatno, pa mada je tog straha sam trebao budem oslobođen iz škola u kojoj sam ja pošao je zidana, tako reći, i zido je moj ded. Aha, odlična slučajnost. Pa prema tome, tako sam ja u školu išao noseći dedu užinu i tako dalje, znači otprilike negde ta priča. Gospodine Vitezoviću, koliko znam, vi ste kao mali bili levoruk, je li to stvaralo neke probleme? 51. to se nije moglo zamisliti, ja sam osposobljena, mi je desna ruka, ali je bilo maltretiranje ozbiljnije. Dobro, kako je proticalo učenje? Mi tada nismo imali sveske, imali smo jednu jedinu knjigu, znači bilo se na torbe lakše, to je bukvar, posle čitanka. I imali smo tablice, nismo imali sveske, nego smo imali one tablice koje su se brisale sa malim sunđerićem. Danas, 60 godina kasnije, neki novi klinci polaze u školu, dajte nam neki savjet za njih. A ja mislim da oni ne treba ničega, da se najbolje bi bilo da oni malo lepše shvate tu školu, kao neko veliko druženje i da s te strane kroz to druženje uče. Hvala vam veliko, gospodine Vitezoviću. Gospodin Milan Vitezović, čovjek koji je napisao Lanje na zvezdi još mnoga dela, poželao vam je sve najbolje u ovoj školskoj godini. Opusti se i uživaj, Taksi radio.